Dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ćemo da ofarbamo jaja na prirodan način sa jednom cveklom. Lepše je ako jaja prethodno izbelite ili već kupite gotova bela jaja ako možete da pronađete. I jedna cvekla je dovoljna za 10 jaja. Sipala sam vodu da prekrije jaja. 100 ml sirćeta i stavit ću da kuva jedno 7 minuta. Ja ću koristiti ovaj aparat za smoothie, a može se i izrendati na trenici. Dodat ću tu samo malo vode da lakše se samelje. Istresite vodu i sipajte ovdje malo hladne vode, sunđer i striljajte jaja. Možete da stavite i ovako listove kao kada radite u lukovini. U šerpu stavite cveklu, potom pola litre vode, promešajte, poređajte jaja, vratite na ringlu i od tačke ključanja kuvajte samo još 3 minute. Šerpu poklopite i ostavite sve dok se potpuno ne ohladi. Ja nisam čekala da se skroz ohlade, ali jedno sat vremena se već hlade. Operite ih da ne bude ovih trunčica od cvekle. I sad kad se osuši, ćemo da vidimo pravu boju. Nemojte očekivati neke jake, intenzivne boje, jer ovo je ipak prirodan način farbanja. Možete ih premazati uljem, ali meni su mnogo lepše kada se ne premažu. Kada se premaže uljem, dobije se ovako jača boja. Meni je iskreno lepše ovako, da bude ovako nežna baby boja. Evo da vam uporedim, znači jedno neofarbano jaje sa ovim. Ima intenzivniju boju, ali mi je dosta slično kao i neofarbano jaje, tako da vam savjetujem da ipak ga možda i ne premažete, kako god želite. Ostajte mi dobro i zdravo do sljedećeg novog recepta.